Mon pain. Hein? Deste ljudi, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu, kao što vidite, nosim merch. Novi merch koji će da izađe, odnosno Guh Sajan merch. Ne znam šta da kažem, kida. Gornji deo, donji deo, brate, kombinacija. I bit će i crna boja, tako da ono, pratite sajt, vidjet ćete kada to izlazi. Uglavnom, uskoro će izaći i bit će u prodaji. Tako da svi ćete moći to da poručite na www.guhsajan.com. Ali, to je... Nije baš toliko bitna stvar kao recimo ova koja se nalazi iza mene, a to je, ljudi moji, da sam kupio moj prvi ikada auto. Znači, kupio sam auto, nemam položeno, znam, nemojte me smarate kao Guša, nisi ti položio, a ti kupio auto. Znam, ljudi, znači, odlučio sam se da ga kupim prvo auto, zašto nam je potreba meni i moje mami, tako da majka će ga voziti dok ja ne položim. Ali da, u pitanju je Dodge Journey. Znači, Dodge Journey, ne znam koliko je vas čulo za ovakav, za ovaj auto, za ovu, generalno ovu marku automobila, ali auto je stvarno vrhunski, ljudi. Znači, 2.0 dizel. Ne znam šta da vam kažem, ja se ne razumijem baš nešto najbolje u automobile, buraz, ali ovo je zver od automobila i generalno džipčina ogromna. Prelep je, majke, znači, ljudi, daće Bog, eto, da ga i vi vidite uživo, da vas provozam jednom kada ja položim, tako da eto. Tako da, ljudi, da, sad ću vam pokazati interijer automobila, da vidite kako izgleda auto iznutra. Kao što vidite, ovdje sa strane imamo raznorazne komande, imam grejače, sedišta, svašta nešto, nemam pojma. Uglavnom, imamo ovdje navigaciju, ne znam, klimu, automatski menjač u pitanju, što mi onako dosta znači, s obzirom da još, eto, nisam nikakav vozač, ali automatski menjač dosta onako olakšava taj posao što se tiče vožnje, razumete? Znači, bukvalno leva noga može ovako da vam kulira, samo vi samo s desnom gas, kočnica i tako u krug, razumete? Uglavnom, da, imamo gore panoramu, kao što možete ovdje da je vidite, nadam se, se vidi, brate? Dobre, vidi se panorama, koja je stvarno, znači, vrhunska, ljudi. Tako da, ne znam šta, gledajte ovo sad, pazite se ovo. Ovo je, brate, onako, da čutite, pazite se ovo, da čutite. Znači, ovdje ću da krijem onako moj mrč. Pa, pogledaj to. What the fuck? Ovo ne postoji nigde, buraz. A se pogubi, a? Jer jes? Jako, a? Da. Tako da, ljudi, upalili smo sada auto. Vidjeli ste kako izgleda ovdje interfejs kada se upali auto. Da, sada je generalno u parking modu. Ne znam, ne moram kočnicu da mu držim, neće on ide. Hoću vam pokažem da vidite kako izgleda panorama. Generalno, dobro, digli smo ručno. Ovo mi je ovdje interfejs. Ovdje piše sad trenutno koliko je sati, ali imamo i... Evo ga, radio. Bam, smanjit ćemo zbog copyrighta. Tu ćemo opušteno drvi moj Fortnite datu. E sad, hoću vam pokažem kako funkcioniš ova panorama. Panoramu mogu naravno ovako sad da je zatvorim, da je otvorim, da radim sve šta hoću. Bam, ovo je samo da se onako malo podigne, da mi uđe čist vazduh, razumete? Da se malo nadišem lepog čistog vazduha. Ukoliko ne želim tako da se malo nadišem čistog vazduha, već i puno da se nadišem čistog vazduha, stisnem ovdje jedno dugme, pup. I ona se sama otvara, pogledajte vi ovo, ljudi. I sad imam otvoreno nebo nad svojom glavom i čist vazduh koji ulazi u moje auto. Moje auto, tačnije. GG. Tako da, da, to je panorama. Nazad,
Imamo jako, jako puno mesta, ali to ćemo sad da vam pokažemo posle. Uglavnom, pre nego što vam to pokažem, ljudi, želim da vam kažem da lajkujete ovaj video, da se subscribeujete na kanal ukoliko još niste i da koristite moj support kreator kod u Fortnite Item Shopu i naravno da naručite GookSign merch, a uskoro inače izlazi i ovaj merch koji trenutno nosim, tako da nadam se da vam se sviđa. Pišite dole u komentarima da li vam se sviđa merch i auto, obavezno. Kažite mi vaše mišljenje o automobilu, da li mislite, da li sam se sad vi kao blur editor, da li sam se zajebao zašto sam ga kupio ovaj auto ili nisam? Iskreno, ja mislim da nisam, ovaj auto je grmilica, vrate, tako da nadam se da se i vama sviđa. Ok, ljudi, stigli smo sada, hoću da vam pokažem sad nazad zadnji deo auta. Malo je nesvakidašnji, ima neku nesvakidašnju stvar, a sad ću vam pokažem to, pazite ovo. Ovdje imate još jednu dodatnu ostavu za neke stvari, koliko želite recimo da švercujete GookSign merch preko granice, možete to tu da radite. What the fuck, brate, šta ja pričam? I naravno evo ovdje imate još jednu. Naravno imamo ovdje jedna jako, jako udobna sedišta, ovdje su svetla, kao što vidite, imamo ovdje svetla, koja, kako se gase, brate, ja ne znam. Jeste stisne? What the fuck? Da znam kako se gasi svetla, saznaću. Svako ima posebnu ventilaciju. I ovdje imamo kontrolu za te ventilacije. Znači ovdje kontrolišu ovdje nazad da li im je vruće, da li im je ladno. Oni kontrolišu sami za sebe, znači koliko bi da im bude vruće ili ladno. Ovdje nazad... Ovdje nazad, pitate li se šta imamo? Sada ćete saznati, dragi moji gledaoci. Dođite da vam pokažem. Bam, još vas dvoje može da sedne unutra. Pazite ovo, okej, ovo smo malo sad, stavio sam neku moju jaknu i ovdje crnu verziju ovog mrča koji nosim. Inače da ga vidite. Tako da, bit će i crni i beli, znači crni i beli mrč i velik ide. Uglavnom, baš promovišem više mrč nego što pričam o autu, what the fuck. Uglavnom, još dvoje ljudi može ovdje da sedne. Tako da eto, inače ovo može da se spusti kao što vidite i da služi kao eto neki cup holder i neka mala ostavica za one koji sede nazad, ako sede njih dvoje. I to je generalno to što se tiče iznutra, onako kako izgleda auto. Ljudi moji, ja sam prezadovoljan, volim ovako velike automobile, uopšte ne volim neke male automobile, baš volim ovako neke velike džipčine fazon. Tako da, da, nadam se da vam se sviđa, hoću vam pokažem sad i gepek, ali ne znam više šta da pričam o autu, želim samo evo sada da iskoristim priliku da se zahvalim svima vama ljudi na ogromnoj podršci do sada, bukvalno ste mi promenuli život u zadnjih proteklih godina i po dana. Ja sam samo u sebi promenio život samim tim što radim i što snimam te videe, ali vi ste i jako, jako veliki deo toga samim tim što pratite i podržavate ono što ja radim. I stvarno hvala vam puno na tome jer da nije vas, ja ovo ne bi mogao sebi da priuštim i ne znam što da kažem. Hvala vam od srca, senjaci moji lepi, ljubim vas u oko, vaše lepo plavo, brown kad ste boje. Moje prvo auto, brate. I dalje, znači bukvalno ljudi, i dalje nisam svestan da sam ja sa svojih 22 godine priuštio sebi moj prvo auto i pole kakav auto, brate, ono, what the fuck, buko, mind blown je, majke mi. Tako da, ne znam šta joj kažem, ljudi, hvala vam od srca. Aj sad da vam pokažem samo gepek i da završavamo s ovim videom, ne znam šta ću u ovom videu više da radim. Ali da, kao što vidite, ovdje su neke probne tablice, to nećemo da snimamo, koga briga za probne tablice, stavit ćemo tablice GUH. Da li hoćete da stavim BG GUH, odnosno tablice GUH, custom tablice, piše samo GUH i ovdje ovako dole, sakrećemo ovo da piše ovako Cyan, razumete, hoće da se bluruje sad, da se ne daje reklama, ali ovako je piše Cyan i da svetli, brate, jubar, burz, bilo bi brutalno. Uglavnom, sada ću vam pokažem džepek kako izgleda, pazite sad. Jebi ga, nije onaj fancy kao automatski, znaš, ti stisneš dugme, on ti se sam diže i spušta, ono sad bil nogom kao, ako dođeš, mrdaš, ono se samo, brate, ono digne, razumiješ, what the fuck, burz, koji će mi to, uglavnom, da, ovdje je gepek, kao što vidite, nije nešto mnogo velik gepek, ha, to vi mislite zapravo da nije velik gepek, ali vidjet ćete, ovdje imamo jednu malu ostavicu za ovako neke kao stvari, ali, ukoliko vam nije dovoljno mjesto ovdje u gepeku, možete da spustite ova sedišta. Sad ne možete, zašto ste stavili tamo GookSign merch, najjači merch na Balkanu, ali dobro. Kad ga pomerite, moćete. Uglavnom, ovo može skroz da se spusti, sad ne može zašto je tamo jakna i svašta nešto, ali kada se spusti, dobijete još mjesta. Također, ova druga sedišta, sedišta nazad, zadnja sedišta tačnije, mogu isto da se spuste, tako da faktički možete da legnete u krevet.
Tako, brate, na šta je mogu da snimam? Legnat u krevet, jesam to rekao, a? Da. Kako si ja retard, brate. Na šta je mogu da snimam, brate? Šta? 24 sata u autu. Kao, ležem i spavam, ali da spavam, znaš, mogu da spavam, ne moram ja da budem budan. Ali stvarno da snimim, provao sam 24 sata u auto, kao, gde ću opišem, brate? To je pitanje. Neka, ali brate, evo, vidi. Da. Ne, znaš šta je fora? Već mi tako dolaze neke ideje, brate, za videe što, koje bi mogo da snimim s ovim autom. Uglavnom, ljudi, eto, ne znam šta više da vam pokažem, ovaj, to je ono to što se tiče automobila. Ljudi, sada idemo do baba Jovanke, to je rođena sestra od moje pokojne babe. Ona ima 90 godina i hoću da snimim ovaj video, da vidimo eto, njenu reakciju i da nju ubacimo u video, da eto, imam kao uspomenu to. Ovaj, tako da, da, vidimo se tamo. Ljudi, došli smo sada da vidimo reakciju baba Jovanke. Dobro, čao. Kako si? Si dobro? Dobro, ti? Evo, odlično. Ovo je moj drugar, on sad snima malo za video, za YouTube, tako? Jovan, da. Ako možete, dođete ovde. Ćao! Jesi dobro, Mako? Jesi dobro? Dobro, ti? Dobro, odlično sam. Evo, vidiš, ovo je moj neki duk, to sam sad započeo. Ovo su moji, to je sve sad, ja sam dizajnirao. Sve da smo se ponovili. Jesmo, kupili smo auto, evo, možeš možda odavde da ga vidiš. I odavde, mogu. Čekaj, evo da ti pomognem. Samo držiš. Tu je sad i moj drugar koji snima za video. Čekaj, doće da može da se vidi, Mako, ne može da izađe odavde. Evo, da se i ti vidiš. Alena, jel ga vidiš tamo? Vidi ga koliki je. Vidim. To je moj prvi auto. I moj prvi auto, ja ga kupio od mog novca. Htio da ti pokažem. Nisam ni polagao uopšte, ali polagat ću sad, vidjet ću. Htio sam prvo, eto, auto i mama i ja da imamo, pa ću polaganje o tom potom, ima vremena za to. Pa da, ovo nam je bilo stvarno... Hvala Bogu. Lepa investicija, velika, ali ovaj... Eto, i meni je lepo što sam, eto, priuštio. Došao do toga da mogu samom sebi da priuštim tako nešto sa svoje 22 godine. I da, dobro ste. Dobro smo, super smo. Sad smo nikad bolji. Sad nikad bolji. Pa da. Meni je bitno da si ti dobro. Jesi ti dobro? Baba, 100 godina bit. Do 110. 110. Molite, da je 10 godina, gdje niko moj nije živio toliko. Ajde da se sad ne stojiš na kameru. E, drago mi je da smo se videli. Nisam unutra. Hvala vam stvarno svima na velikoj podršci, jer da nije vas, ja ovo ne bi mogao da priuštim sebi. I nadam se eto da ćete nastaviti da me podržavate, da podržavate moj rad na YouTube-u i da ćemo do kraja godine da se dupliramo, bukvalno što se tiče brojki. Znači da bude duplo više sejanaca nego sad, možda i tri put više sejanaca nego sad. Ali uglavnom radit ću na tome, nadam se da ćete me podržavati usput dok budem snimao te videa i sad se već ponavljam u pizdu materinu, ne znam više šta da kažem. Uglavnom ćemo završiti video. Ajde, završimo video. To bi bilo to za ovaj video, dragi moji sejanci. A mi se vidimo u sljedećem videu.